Kako odraditi detekciju svih tih pretnji? Znači imamo FortiGuard, tim od milion ljudi, bukvalno koji su i threat researcheri i koji rade analitiku i koji rade forenziku nad tipovima malvera, generišu sve te signature, IOC paterne, sve te fine stvari. To nam je centralna baza inteligencije. Evo, kamera mi je malo manje. Nakon toga imamo Next Generation Firewall, planski on drugi po redu. Znači taj Next Generation Firewall, Dario nekoliko navrata baš naglasio, evo ja ću naglasiti još jedan put, je core. Osnova, mozak, srce, kičma, koji god vitalni organ bez kog nema ništa. Svi ovi ostali servisi su besmisleni. Threat intelligence bez FortiGate-a takođe je besmislen. Ako mi na perimetru nemamo vidljivost, snagu i mogućnost da prepoznamo sav saobraćaj koji izlazi iz naše mreže i ide ka njoj, svi ovi ostali servisi jesu super, ali nisu dovoljni. Nakon toga, znači nakon FortiGate-a sa svim svojim security feature-ima, imamo sandboxing. Negativan security model generalno podrazumeva da mi imamo definiciju nečega što je loše i ukoliko se mečujemo sa tom definicijom, bilo da je to IPS, bilo da je to antivirus, bilo da je loše kreiran DNS zahtev, šta god. Ukoliko se mečuje fingerprint sa tim, mi to dropujemo. Znači to je taj negativni model. S druge strane imamo pozitivni model. Dozvoljavamo eksplicitno ono što smo naveli u polisama. Ukoliko mi je source IP adresa ta, destinaciona IP adresa ta, propuštam saobraćaj. I to je sve super. A šta ćemo sa svim onim zahtevima koji su između? Sa svim onim fajlovima? Sa svim onim nepoznatim stvarima za koje ne možemo da kažemo ni da su dobre ni da su loše? Mi to moramo nekako da utvrdimo šta je, čemu služi i kako funkcioniše i da li je bezbednosni rizik po naš sistem. Tu nam na snagu dolazi ovaj sandboxing, gde mi u principu sa svim što ne znamo da se izborimo kako ćemo, izborit ćemo se tako što ćemo poslati, pričam sad konkretno o fajlovima, u sandboxing. Ako ode nešto u sandbox, bit će detonirano u više različitih operativnih sistema, napravit će se kompletna analitika ponašanja tog fajla, koje je procese spawnovao, šta je tačno radio, sa kim je interferirao, da li je nešto brisao, da li je ovo, da li je ono, i na kraju će ta veštačka inteligencija, odnosno kako to Fortinet sada zove, neural network. Pretpostavljam da je to isto nešto što i artificial intelligence, nego im dosadilo da i govore stalno pa su izmislili neural network. Te informacije koje se detoniraju i do kojih dođemo cijelom tom forenzikom, eventualno ako sam sistem ne može da dođe do konkretnog rešenja, odradit će to neko od security analista, doneće se odluka da li je file maliciozan ili nije. Tog momenta kako saznamo da je file maliciozan, svi FortiGate-i na svijetu će to od FortiGuarda dobiti kao informaciju da file sa tim i tim hashom sigurno je maliciozan i ne treba ga otvarati. S druge strane, ukoliko je whitelistovan, ukoliko je pozitivan, svaki sledeći FortiGate koji bude se zapitao da li ovo treba da pošalje sandboxingu, dobit će instant odgovor da je file ok, da može da ga koristi. Znači nema tog delaya, nema ponovnog submitovanja, jednom donešena presuda postoji u bazi i dostupna je odmah. Sledeća linija odbrane nam je endpoint security. U endpoint security-u imamo dva proizvoda, odnosno dva rešenja. FortiClient, o kojem je Dario ispričao bukvalno sve što postoji i koji verovatno već znate, što iz one free, što iz paid varijante, ali pored tog FortiClienta imamo i XDR, Next Generation Antivirus, sa svim mogućim, ajde da kažem, sa svim trenutno zahtevanim funkcionalnostima koje se očekuju od jednog XDR rešenja. Lightweight agent, koji je stvarno lightweight, nikakav load specijalan ne pravi na mašinu, signatureless je, nema nikakvih signatura koje downloaduje, kojima se bavi, komunicira direktno sa operativnim sistemom, korišćenjem raznih metoda i mehanizama. Što se Windowsa tiče, koristi one Windows Media Instrumentation, ili kako se već zove, VMI, poolove, znači API interfejs kojim razgovara direktno sa, to je u stvari Windows Machine interfejs,
sa kojima direktno razgovara, povlači informacije od značaja, ali isto tako sa svoje strane konstantno prati sve aktivne procese koji su spawnovani na tom računaru, ko je owner procesa, šta proces radi, da li nešto radi u registriju, da li nešto radi na hard disku, znači generalno radi globalni monitoring cijelog sistema. On blage veze nema da li je nešto maliciozno ili nije. Njegovo je samo da u trenucima kada se desi nešto što je van skopa, vas alarmira, vi kažete da, ovo dešavanje je ok ili ovo dešavanje nije ok. Brisanje registara od strane nekog procesa je ok ili nije ok. Brisanje fajlova u folderu koji ste namerno napravili, c/moj folder /nešto /glupfile.txt. Ako neko pristupi tom fajlu i promeni mu atribute, mi sigurno možemo da znamo da taj proces koji je to uradio sigurno nije dobar. Znači tu možete da napravite neku decoy, jednostavniju varijantu, gde ćete moći da u principu tom, da postavite zamku nekom virusu, malveru, ransomwareu, čemu god, gde on ako se upeca i udari taj fajl, vi definitivno znate da se nešto na računaru loše dešava. Ovako sad kad ovo objasnim ispadne da je to beskorisno rešenje. Kao on će vas da obavesti, vi ćete kažete ili ok ili nije i narednih 15 godina ćete da slažete tu security polisu. Ne, nećete. Postoji gomila predefinisanih i template-a i predefinisanih stvari koje mogu da pomognu operativnom sistemu. Prilikom opisivanja operativnog sistema mogu da ponude dosta dobrih primjera i generisanih nekih template-a kakva security polisa treba da bude na računaru. Ali suštinski, on se ne oslanja ni na kakve fingerprinte, ni na kakve predefinisane stvari, već jednostavno posmatra taj operativni sistem i kada se desi nešto što izlazi iz zone normalnog ponašanja, odnosno normalne interakcije tog korisnika sa tim računarom ili neki pozadinski proces radi nešto što do tada nije viđeno, on će vam u tom momentu podići još jednu dodatni alarm i pitati vas da li je to ok ili nije. Znači, za razliku od običnog antivirusa, gde vam je jedina briga da li je on up to date ili nije, da li je svukao sve update ili nije, XDR radi onoliko dobro koliko ste vi spremni da ga konfigurišete. I poslednja stvar, analitika i user behavior analytics, to su generalno gomila raznih dashboarda koji se nalaze kroz sve ove proizvode koje smo spomenuli. Svaki od Fortinetovih proizvoda rešenja ima neki svoj dashboard i neku internu analitiku, koju na kraju krajeva možete svu da agregirate i pošaljete, primjera radi u FortiAnalyzer, ukoliko pričamo o čistom Fortinetovom okruženju, a ukoliko imamo i nekih drugih vendora, uključenih i nekih drugih stvari, mi to mahom možemo da eksportujemo sve u FortiCM i da napravimo tamo razne izveštaje, dashboarde i svašta nešto što će nam, osim klasične analitike, omogućiti neke automatizovane akcije, odnosno u samom CM-u možemo napravimo razne vrste playbookova koje mogu čak i da rade neku automatizaciju tako što će posebnim ovim drugim vendorima na ili API-em ili nekim SNMP porukama ili mislim da čak može i SSH da se napravi skripta, uraditi nešto na njima. Tako da mi ovim stavkama praktično zaokružujemo ceo naš sistem koji je u stvari headend i koji dočekuje sve te remote korisnike. Bilo da su oni basic, bilo da su power, bilo da su oni treći. Znači mi generalno imamo način da naš ceo landscape osiguramo sa više različitih stvari, sa više različitih perspektiva i na više različitih načina i da na kraju sve to sažvaćemo i prikažemo na jednom relativno konsolidovanom mestu gde neko ko je prvi level suporta ili ukoliko ste managed service provider, vi praktično možete da sve ove informacije popakujete u zasebne instance i da imate analitiku svakog korisnika koji vam je managed klijent, tako da kažem. Endpoint security, znači rekli smo ta telemetrija, security posture i vulnerability scanning, to je Dario sve jako dobro objasnio.
dinamička access kontrola na osnovu tagova sa IMS. Znači mi generalno usere, odnosno sve te Forti klijente kojima upravljamo sa IMS-a, možemo ih grupisati na nekim članstvima, pripadnostima i članstvima. To može da bude povučeno sa aktivnog direktorijuma. Takođe, iako smo importovali sve usere sa aktivnog direktorijuma, mi to još možemo dodatno granulirati sa nekim specifičnim Zero Trust tagovima. Ti tagovi će biti šerovani ka FortiGate-u, FortiGate će automatski imati tu dinamičku grupu i znaće kakva pravila da primjeni na njih. Znači, ta intent-based segmentacija, to nam je segmentacija na osnovu ajde da kažem konačnog cilja. Primera radi, šef marketinga, šef računovodstva i šef nabavke, logistike, čega god, su na kraju, svi su šefovi. Pripadaju različitim kontejnerima, odnosno ovim grupama na aktivnom direktorijumu, jel tako, po strukturi, jedni su financije, jedni su nabavka, jedni su marketing, ali ono što ih povezuje je da su šefovi. Sad vi možete na aktivnom direktorijumu da pravite ono multi-role članstva, pa da se to optimizuje sve, može malo da potraje. Mnogo jednostavnije na njihovim Forti klijentima zalepiti ZTNA tag, odnosno IMS tag šef i primeniti polisu da ti šefovi imaju pravo pristupa evidenciji radnog vremena. To je taj deo dodatne segmentacije kojima znači, možemo praktično optimizovati postojeće stanje u neko malo specifičnije gde možemo mnogo bolje granulirati pristup pojedinim resursima unutra. Proaktivna zaštita, machine learning, antivirus, integracija sa sandboxom, zaštita od eksploita, automatska izolacija i automatizovano iščlanjivanje iz svih postojećih tokova i uopšte umanjivanje uticaja zaraženog hosta na ostatak sistema, to nam je sve omogućeno. Šta sad možemo raditi sa EDR-om? Znači EDR, ispričao sam dosta o njemu. Znači on može da odradi discovery, može da prepozna rizike, može da prepozna na mreži komunikaciju sa uređajima sa kojima naš jedan korisnik ne bi trebao da komunicira, može da vidi reputaciju aplikacija. To su sve neke dodatne stvari koje sam namerno preskočio malo čas, jer ono što, opet kažem, najčešće šta se desi je, korisnici nas veoma često pitaju koje je li taj EDR ili XDR bolji od antivirusa. Po logici stvari jeste bolji. Ali po suštini, dobar je onoliko koliko ste vi spremni i voljni vremena da uložite u njegovo tuniranje. Znači da on bukvalno bude adekvatno iskonfigurisan za svaki pojedinačni računar, operativni sistem, verziju operativnog sistema. Samo u toj varijanti pružit će vam, pa da kažem, 100% zaštitu. Nema tu nikakve šanse ni za ransomware, ni za šta, ali ne radi out of the box kao običan antivirus. Antivirus instaliraš, on povuče neke update, on skenira tu sve dnevno, nedeljno, mesečno, kako je već iskonfigurisano i bitno da je up to date. Ne, ovaj mora da bude naučen šta treba da radi, kako treba da radi, šta je dozvoljeno na računaru, šta je očekivano ponašanje, sve ostalo blokiraj i odstranjuj ukoliko možeš. Napravit ćemo poseban fast track koji će da se bavi EDR-om, pošto vidim da je ova tema, generalno, dosta nas je ljudi pitalo i počelo se interesuje za nju. Znači, verovatno jedan od narednih, možda ne baš prvi sledeći, ali neki naredni fast track biće posvećen EDR-u i upravo ovoj dubokoj i napornoj priči koja se tiče ove razlika i šta uopšte on u stvari može da uradi, šta može da ponudi. Network Access Control ima još jedan dodatni, ne mogu da kažem uređaj, ali mogu da kažem više modul u ovoj cijeloj ZTNA filozofiji i konceptu. Znači mi možemo gomilu stvari da uradimo na osnovu članstva, poznavanja, prepoznavanja uređaja, prepoznavanja korisnika. Znači mi tu generalno jako dobro možemo da funkcionišemo sa stvarima koje su nam poznate. NAC dolazi na red onog trenutka kada treba već da radimo nešto sa stvarima koje nam baš i nisu poznate. Možemo da uradimo profilisanje potpuno nepoznatih računara, znači ako su to neki gosti koji dolaze u našu firmu,
privatni računari koji se donose u firmu. Svima vam se sigurno desilo da je nekom palo na pamet da u kancelariji u nekom trenutku uzme ubode glupi switch zato što mu treba još koji port. Mi ovakve stvari možemo da prepoznamo sa NAC-om. Možemo da vidimo tačno preko NAC-a na tom glupom switchu gde je šta povezano. Možemo da vidimo tačno koji je port na koji je taj glupi switch vezan. Nebitno da li je to Fort ili je neko drugi. Znači, korišćenjem NAC-a mi u stvari podižemo fizički nivo zaštite i kontrole na našoj mreži mnogo iznad čak i onog 802.1x koncepta kad tražimo autentifikaciju tako, od svakog L2 usera. Možemo da uradimo mapiranje usera za uređaj, možemo da proverimo compliance svakog endpointa, možemo da lokujemo bilo šta. Dovoljno je probati ovu varijantu sa FortiNAC-om, vidjet ćete kolike su mogućnosti, koliko u stvari to znači. Znači, za neku malu firmu koja ima 15, 20, 30 zaposlenih, ovo nema smisla. Da se razumemo. Ali za neku organizaciju koja broji već 50 plus uređaja i gde je frekvencija zaposlenih velika, znači što je veća firma, ali tako više ljudi odlaze, smenjuju se, dolaze, prolaze, razni profili ljudi, razne ideje. FortiNAC nam je neki, da kažemo, dežurni policajac koji će da se bavi sa takvim dinamičnim okruženjem na jedan namenski nivo. Primarno je za to, napravljen, primarno je za to zadužen. Vidite, mislim, ovu listu sa strane, da ne ponavljam ponovo šta sve on može da uradi u tom access levelu. Forti klijent, objasnio je Dario, sve što se tiče Forti klijenta, nemam potrebe da ponavljam tu istu stvar. Sandbox isto smo prošli kao stavku, znači taj moment kad ne znamo šta ćemo s nečim, bacit ćemo ga u sandbox, gore će u sigurnom okruženju da bude detoniran u više različitih operativnih sistema, kad dobijemo presudu, znamo šta ćemo da radimo sa tim fajlom. Isto tako postoji i cloud varijanta tog sandboxa, to nisam verovatno rekao, i sad naš čuveni headend. Fortinet bi najviše želeo da vi sad posle ovog fast tracka nama pošaljete mail da kažete kupujemo sve. Bukvalno kupujemo i FortiGate, i IMS server, i CM, i Analyzer, i FortiManager. To bi Fortinet želeo, to bismo i mi želeli, to biste i vi želeli, ali budžet kaže drugačije. Sad, ono što stvarno jeste bitno u cijeloj ovoj priči jeste da je ovo poprilično fleksibilno sve. Znači, za neke funkcionalnosti imamo uređaje koji su neophodni. Znači, za Security Fabric, osim FortiGate-a, neophodan nam je FortiAnalyzer. Sada, virtualnu instancu FortiAnalyzera imamo free, jel tako? Do gigabajt logova dnevno, mi možemo to podići potpuno besplatno i uživati u tome. Sa druge strane, za ZTNA koncept neophodno je, odnosno preduslov je da imamo FortiGate i da imamo šta još? Ovo je sad pitanje. Ajmo da imamo ko je slušao, ko je pratio na času. IMS? Tačno, tako je. Znači moramo da imamo Enterprise Management Server. Ovo ostalo su sve neki dodatni moduli, funkcionalnosti, nešto vam je potrebno, nešto toga vam nije potrebno, nešto vam se možda sviđa, nešto vam se ne sviđa, ali načelno možemo sve to složiti ako gledamo dugoročan neki plan, da napravimo sigurno okruženje, definitivno imamo sa čim i definitivno imamo način. Bilo da pričamo o samoj autentifikaciji, bilo da pričamo o secure accessu, bilo da pričamo o infrastructure delu koji se odnosi na access layer, core layer, switcheve, sve, Wi-Fi naravno, sve nam je to pokriveno. I sve je to generalno povezano samo jednom jedinom stvari. A to je Fortinet OS, odnosno FortiOS. Svaki uređaj ima samo jednu zajedničku karakteristiku, a to je taj FortiOS, izuzev antivirusa naravno. Taj FortiOS je taj koji vam omogućava da svaki uređaj sa svakim, rešenje sa rešenjem spojite, povežete, završite celu priču bez ikakve muke. Gomila, pričali smo prethodni fast track kada smo pričali o Security Fabriku, konektora postoji i za neka druga eksterna rešenja, tako da širenje ovoga ka nekim drugim vendorima, ka nekim postojećim rešenjima, privremena, trajna integracija moguća je, dostupna je i može se uraditi. Čak i za ono što nije nativno podržano,
ukoliko zna da priča nekakvu vrstu API-a ili je sposobno da proguta dolazni webhook, mi Fortinetova rešenja i to rešenje možemo povezati bez problema. Ok, znači uokvirili smo sad, znamo za krajnje korisnike koja su nam 3 modaliteta funkcionisanja. To smo opisali i objasnili. Isto tako, centralnu lokaciju. Rekli smo, ja se izvinjavam, šta sve možemo da uradimo da bi nju zaštitili, da bi dobili bolji visibility, da bi mogli da autentifikujemo, da znamo identitet svakog korisnika, da znamo svaki uređaj koji nam dolazi, rešenja su tu. Kako možemo da komuniciramo sa njihovim pristupom cloud aplikacijama, kako možemo da imamo kompletan monitoring, overview svih dešavanja i svašta nešto. Pokrili smo jednu i drugu stranu. Fleksibilnost se ogleda što u principu oversellinga kod Fortineta, stvarno jedan od retkih vendora, ja radim još par nekih rešenja u Veracompu, obično se zaglavimo negde gde nam je jedan uređaj premali, a sledeći preveliki. Kod Fortineta do sad nismo imali tih problema. Manje više zahtev, kakav god je korisnik, uzmemo standardne one kriterijume, koliko bandwidtha, koliko zaposlenih, koliko remote korisnika, koliko tunela treba da držimo, u principu smo uvek mogli da mečujemo u 10% odstupanja model. Tako da fleksibilnost stvarno postoji, tu je i super je. Ovo je primer samo ovih FortiGate-a. Praktično sve možemo da primenimo i na ostale uređaje. Jedino što, koliko se sećam, ima jako čudnu neku logiku skaliranja je FortiCM, jel tako beše, Dario, sa onim events per second i duplim nekim razjašnjavanjem. Da. To vam nismo ni nas dvojica uspeli, ja mislim, u stvari ja nisam sigurno za Darija, ne znam da li sam međuvremeno zezao s tim, da se pohvatamo, znači to je toliko konfuzno da ja mislim ni oni sami ne znaju kako to tarifiraju, ali sve ostalo, počevši znači od FortiGate-a preko switcheva do access pointa, autentikatora, analizera, granularnost, odnosno količine logova, storage-a, svega, sve je super granularno i sve može da se optimizuje bar za konkretan use case. I ovo nam je sad sve to na jednom mestu spakovano, slika divna za primer, sve ovo što smo Dario i ja pričali ovih nekih sati kusur, spakovano je u jedan slajd, tako da ako pogledamo realno mogli smo da vam prikažemo ovaj slajd, evo ga rešenje, super je, ajmo dalje. Isto to za power usera i isto to za super usera. Vidite da nekih razlika među slajdovima nema, izuzev što ovaj basic user ima Forti klijent, power user ima AP i super user ima FortiGate. EMS, on nam je za celu ovu ZTNA priču, je tako, neophodan, omogućava nam brzu instalaciju i deploy Forti klijenata, integriše se sa aktivnim direktorijumom, imamo u real time u inventory, imamo u real time u threat summary, imamo mogućnost da triggerujemo remotely malware scanning, vulnerability scanning, da čak remotely lokujemo računar u smislu da nema pristup ničemu, bilo da se nalazi u firmi, bilo da se nalazi van firme ako smo prepoznali da je zaražen nečim, znači čak i kod kuće ako mu je laptop tog našeg korisnika zaražen, možemo da ga lokujemo, da sprečimo eksfiltraciju podataka. Imamo karantin za fajlove, skalabilan jeste, stvarno što se licenci tiče super su fleksibilne i naravno sad ova 3 rešenja koja se odnose na dodatni taj layer identiteta i access managementa, Forti autentikator koji nam omogućava da koristimo, ne znam, SAML i SSO kao protokole, da ne moramo identitet korisnika potvrđivati više puta za više različitih akcija, znači već Forti autentikator nam je taj koji napravi jednu AAA sesiju, pa onda posle on iskomunicira i sa aktivnim direktorijumom, i sa tokenima, i sa radiusom ako treba, i sa bilo kojim identity providerom, ali isto tako tu single autentifikaciju koju je napravio sposoban je da prosledi svima koji govore bilo kakav SSO jezik, pod navodnicima. Imamo ovih raznih, evo najbanalniji primjer je SAML.
Casbi, njega smo spomenuli, znači cloud rešenje koje služi za monitoring i restrikciju pristupa drugim cloud servisima. Znači vi se logujete u Casbi portal, u Casbi portalu pravite polise, vidite šta se tačno dešava sa bilo kojim cloud servisom, tako što ovaj naš portal u stvari API-em vuče informacije sa svih drugih cloud rešenja i ukoliko nekom trebaju neki dodatni resursi, nalaze se na ova 3 linka.